Ovo je poseban deo. Ovo je prateći program Jagnjad. Eno, gledaj dole. Policija, stanje javnog reda i mira, sigurno. Svaka čast. Šta prodajemo od jagnjeta? Od jagnjeta? Svaka čast. Kako ide prodaja? Kaže, od jagnjetine najbolje ide rakija. Mi završimo se od jednog ljubavno pivo. A, vi mezite malo. Da ste živi i zdravi. Deda Vasina destilerija. Bravo. Molim? Da probate jednu Deda Vasinu rakiju. Hoću. Koju? Kruška, Dunja. Samo kažete koju. Koju bi ti popio, daj meni. Kruška iz Bojeta. Ajde, Bože. Bravo. A kamo ga Deda Vase? Nema ga više. Mi ga menjamo sad. Vi ste naslednici? Bravo. Dečko, pa što Coca-Cola? Ja vozim, oni piju. Ajde, ovu, da što? Kruška iz Bureta. Ajde. Iz Bureta, živjeli? Živjeli. Halo, Deda Vase, ajde živjeli. Ne valja se kriješ ti. Ne, krijem se. Pa kako prodajete rakiju, pijete pivo? Pa prešli smo sad na pivo. A. Do sad je bila rakija, a sad jagnje pa mora pivo. A šta ide uz jagnje? Ide sve. Dobro, ali kažu više vino nego pivo. A? Što se smeješ ti? Dečko, šta ide uz jagnje? Vino ili pivo? Kome se ko pije? Eh. A može ovaj špricer? Hm? Može i klakar. Da propevaju žabe posle. Nisi mi rekao šta ide. Ovaj dečko kaže ide vino. Ide, ide. Tako? A ne pivo. Ide rakija i pivo. Ide, ide. Hvala da mene istera direktor. Na radnom mestu pije. Živeli. Oho. Dobar dan. Kačkavalj na Jagnjijadi. Ovo je džubek. Ovo je nešto novo od ozgo. Šta je? Prerada mleka. Osti gažda. Čekaj da im... Ja, ovamo. Kako ide? Ima li prodaje? Ima prodaje. A? Ima li? Pa, mora. I kako ste? Pa, evo, radim. Radno, i kod nas radno isto. Da. Gospodja, imate li dušovi? Kako možemo gladni da gledamo ovo? Je to vaše rukotvorine? Da, ne moja. Svaka čast. Svaka čast. Kako se zove firma? Kasinsko peć. Evo i peglana. Evo ga, dečko. Znojno. To, o, znojeno. O, znojeno. Todor, odlično. Živeli. Ćao. Ide. Kačkavalj kravlji? Kačkavalj kravlji. Pošte? Od 1500 dinara kilo. Mogu da probam malo? Možete, naravno. Izvolite i sir. Kravlji isto. Da ne mešam. Šta ide da, kad se mezi? Rakija? Rakija može. I ako ćete rakiju? U, nemoj da mešam, tamo sam popio. Dajte našu domaću. Da me ne istera gazde, bre čoveč. Našu domaću, daj je rakija. Ajde malo. Malo sam. Mori gazda, žena će da me istera. Izvolite. Daj, čašu. A sir kakav je? Kajali. Od čistog mleka. Pesero. A ovo je? Ovo je šljiva. Domaća šljiva od 90. Dosta. Od 90. godine. Od 90. Od 90. godine. Ti si oženio? Nisam. A? Nisam. O, otvaramo za... A? Ja sam još mlad. To je tata? To je tata, da. To je tata. Svaka čast. A gde ste vi? Ovde u Krupcu. Krupcu? Krupcu, da. Bravo, Krupčanje. Dve godine radimo. Mi smo inače iz Velikog Jovanovca. Dečko, neću više. Je li dobro? Ubija. Najbolje. Dobro, ti si mlad, jesi radio negde pa ste se odlučili za ovo ili... Ja sam završio mlekarsku školu, pehrani tek. Ti si car. Ide li prodaje? Ide, naravno. Hm? Mi ne možemo da stignemo koliko možemo da prodamo. Ili tako? Od čistog mleka. Ja rekao da pravimo ugovor za marketing. Od čistog mleka. Od čistog mleka.
od čistog mlijeka idu proizvodi. Čekaj, snimim telefon, pa ću te se javim. Od čistog mlijeka idu proizvodi. Hajde da ga ženimo pa da igramo. Iće polako. Da li biram roba? Bira li mnogo? On treba da reši, a ne mi. Ma gledaj ga kakav je kršan. Dečko, da si živ i zdrav. Tako gdje? Samo na... A ovaj tamo? To mi je drug. Drug? Komšija. I on treba se ženi. Dečko, hajde. I on treba se ženi, a ne ja. Ne moja žurite, moj savjet. Polako, biće. Tako je. Ćao. Oho! Ajde, čekaj, nešto žurimo. Ajde, ja sam batanešo, nisam čekaj nešo. Dobro, bata. Da. Šta ovde ima? Sunce moje, ajde mi kaži šta ima ovde. Izvoli, predstavi svoj štand. Mafinčići... Glasnije malo. Mafinčići i princes Krohne. Bravo. E, si pomagala mami? Da. Šta si radila? Ne. Dobro, kaži da si pomagala. Je li tako bilo? Podrška sam mi bila i... A šta ti najviše voliš da ručkaš od ovoga? Bravo. Jel voliš ovo što ovaj čika prodaje? Čiko, može li da vojčica malo da strpne? Hoćeš da strpneš malo? Malo strašno. Jao, najlepše meso je od glave, da znaš, od kosti. Čiko, evo tu malo je, daj, samo ne ide slatko i slano, ali nema veze. Mese, nemojte slanima. To, mese sam. Ovo je jagnje baš. Jao, što je lepo. Bravo. Ajde, ručka. Je li vruć? Dobro, pazi da se ne prviš. Evo i za seku. Pošto je, šefe? 3000? 3200 praseća. Praseća 2,5. Svaka čast. Knedle? Pa ne mogu više. Tri štanda sam probao, dosta mi više. Nemoj da ne počnem da pevam. Hvala ti, kao da sam probao. Dunja? Šta piše? Bravo. A ovo šta piše ovdje? Malina. Ovo je malina, ovo je Dunja. Dunja? Da. Pa ti radiš ili samo prodaješ? I radim i prodajem. Pomažeš? Da, i radim i prodajem. I radiš i prodaješ? Odakle si ti, dečko? Sa Kopanika. I? Sa Kopanika. Sa Kopanika, ooo! Pa gde sa Kopanika ovamo, aman? Pa. Čuli ste? Da ste živi i zdravi. Sve najbolje, čao. Dobar dan.